Draga gospoda, evo nas ponovo ovde. Da vas podsjetim, prvi put smo bili negde tamo početkom juna i moja neka dramaturgija danas je da razgovaram sa vama zajedno. Ali ću, ja se izvinjavam, gospodi Nešić, prvo pitati Srđana, jer ovo što će on kazati, imam utisak da će biti potrebno da vi odgovorite. Gospodine Mitiću, ja sam čuo, evo stigla je informacija, makar neka informacija na papiru, a to je da nema odluke o zatvaranju ove institucije iza nas. Ja sam vam javio, kako ste vi to protumačili, i još samo jedan dodatak, da sam čuo da je u četvrtak i petak bilo uslovno haosa ovde u ovom sudu, čak i u Dimitrovgradu. Pa, ova odluka sigurno posledica toga je da će biti problema sa suđenjima koji se održavaju zbog dovođenja ljudi iz Niša. Ovaj vaš dopis koji ste dobili da nema odluke mi deluje ovako suvoparno, pravnički, naši ljudi bi rekli može da bude, ali ne mora da znači. Do sada se ništa nije izmenilo, ja sam u jednom trenutku čuo da je navodno zadržavanje policijsko je i dalje u ovoj ustanovi, međutim, sada sam opet danas čuo da to nije tačno, nego da se i policijska zadržavanja realizuju u KPZ Niš. Tako da, suštinski, ništa se nije promenilo. Ja mogu samo da nagađam šta je u pitanju. Moguće je da još uvek stvarno konačna odluka nije donešena, da možda čekaju da prođe izbor ili da sada u ovom trenutku nema ko da potpiše ili tako nešto. Sve u svemu, lopta je kod Ministarstva pravde. To je zasigurno. Ovde sam, kada sam došao malo pre, video 3-4 zaposlena koji su, čim su me videli, otišli jer neće pred kameru, i jednog uniformisanog. Da li je to policajac ili je od ovih security, ne znam, ali rekli su da je sve zaključeno. Iza ovih vrata ima nekoga. Pa, verovatno, oni prostorije moraju da čuvaju, pretpostavljam. Mislim, to je obezbeđenje. Znači, prostorije, jer to je faktički vlasništvo i dalje KPZ Niš. Znači, dok se te prostorije ne izdaju, prodaju ili se vrate starijoj nameni, neko to mora da obezbeđuje. Da li, kako to su se dogovorili, ja stvarno ne znam. Rešite mi kako vi, advokati, radite. U stvari, pitaću vas, jer vaše kolege nisu odgovorile na vaš poziv, tako da ne bih da ih mnogo i pominjem. Ali kako radite ovih dana? Pa ja konkretno nisam imao pritvorskih predmeta, ali ja znam kako to u praksi izgleda. Najbolje je i za pritvoreno lice, i za branioca normalno, da mogu da imaju komunikaciju na dnevnom nivou, jer pritvorno lice ima pravo da u svakom trenutku traži razgovor sa braniocem. I to ne može niko da mu zabrani. E sad, pomislite vi kako to izgleda, ako on zatraži iz Niša, pa dok to dođe kod mene, pa dok ja nađem vremena da odem u Niš. Preko sudije za dozvolu. Da, preko sudije za dozvolu. To je problem. Neko kaže uzet će posao advokati iz Niša. I za njih će biti problem. Sada oni moraju da zovu Pirot. Da oni uzimaju dozvolu iz Pirota. Kako će to ići? Da li će se slati mailom? Sve je to sada jedna nepoznatica. Znači, suština je da pritvoreno lice koje bude u situaciji, znači da ima želju, nešto želi da kaže, želi da se konsultuje, svakog trenutka to mu je zakonsko pravo, može da ostvari kontakt sa braniocem. Znači, tu nema bez ikakvih dilema, bez prisustva trećih lica i tako dalje, i tom licu će biti otežano, znači, da ostvaruje ta svoja zakonska prava. Kako beše ono, Koloniću, Paniću, sami sebe zaplićemo. Ja stvarno ne znam šta da kažem drugo.